Hvala. Ministar dr. Zlatibor Lončar, izvolite. Iz svega što ste izneli, ja zaključujem da vi još treba dosta da čitate. Nastavite da čitate i bit će bolje. Hvala. Ne možete, morate da se prijavite od ozda, tako da... Samo moment, može po poslovniku, Vjerica Radeta. Jel vi hoćete po poslovniku? Nema replike. Ako želite po poslovniku, pa nema. Evo, izvolite po poslovniku. Izvolite. Ne znam što ste se naljutili, predsedavajući. Kako to nema replike? Kako nema replike kad Zlatibor Lončar na ovaj način uvredi narodnog poslanika? Član 107, član 116, koji ga obavezuje i vas obavezuje, da svi moraju ovde da se ponašaju u skladu sa poslovnikom. I nisu gospoda koji ovde sede nikakvi gosti, kao što ste vi malo pre rekli, već su oni predstavnici Vlade Republike Srbije, vlade koju bira Narodna skupština. I moraju u skladu sa tim ovde da se ponašaju. Vi sebi mnogo dozvoljavate, ne samo u tome da li ćete nekome dati repliku ili ne, vi malo preocenjujete da li neko jeste ovo, da li neko jeste ono, a niste upozorili ministra da on ne može na ovako uvredljiv način da se obraća narodnom poslaniku. Da kaže narodnom poslaniku, vi morate mnogo da čitate. Pa on mora mnogo da čita. Prvo da postane stvarno asistent, da mu ne bude sumnjiva doktorska diploma. Znate, mnogo toga, samo vi sad gledam da hoćete da kliknete, mnogo toga postoji u javnosti i ne možete vi da narodnim poslanicima uskraćujete pravo da kažu i ono što se čuje u javnosti. Znate, taj nadimak ministra Lončara nije od juče. Dakle, imali ste mogućnost i vi i oni pre vas da utvrde da li je taj nadimak sa osnovom ili bez osnova. I zašto to neko ne bi mogao da kaže? Znate, sa ove strane, kad se sluša šta se govori na ljudima, poslanicima koji sede na drugoj strani, čujemo mnogo strašnih stvari i nikad niko nije rekao da je to dokazano. Dakle, sve što je sumnjivo treba da se dokaže. Zato smo mi i rekli poodavno već da Zlatibor Lončar ne treba da bude ministar, da lepo ili podnese ostavku ili da bude razrešen, pa da se sve te nedoumice vezano za njegovo ime i nadimak razreše, Hvala. Pa onda da vidimo gde mu je mesto. Hvala.